Sve Lazareviću, želao sam da napravimo jednu sliku, atmosferu, da igrači budu oko vas i da time pošaljemo jednu sliku, rekao bih, fudbalskoj Srbiji, da iz ovog ambijanta treba da izađe nešto što se zove uspeh, pobeda, radost, ja bih rekao kao proizvod inata i ne znam čega sve što se u poslednje vreme događa. Ali ostaje kao ideja možda za neku drugu priliku. Ja hoću da danas sa vama razgovaram, ne da vas pitam. Želim da konstatujem nešto što smatram veoma značajnim, a to je da sam tokom ovog dana kao nikada do sada dobio i dosta poruka i dosta poziva i brojne informacije i da me to izazvalo da napravim i pošaljem ono otvoreno pismo Džaji i Banetu Nedimoviću. Ja to činim jer je to iz mog karaktera u situacijama kad osjetim da je pravda i da je istina ugrožena i da treba reagovati. Neću vas pitati kako ste vi ovo doživjeli, ali ću od vas očekivati da mi kažete koliko to stoji nad vama i koliko vas remeti u radu. Znate šta, mislim, svi mi slušamo razno razne stvari, generalno se trudimo da se isključimo i da se fokusiramo na teren. Mislim, ne znam šta da vam kažem drugo, sem toga da ja tako uvek gledam tokom svih ovih godina što se bavim ovim poslom. Sam shvatio da nema nikakve koristi niti svrhe trošiti energiju na nešto na što ne možeš da utičeš. To sam rekao 100 puta, to i sad ponavljam. Znači, ono na što ja mogu da utičem, to je na ovaj tim, da igramo dobro, da dobro izgledamo, da probamo da damo neki svoj maksimum na terenu, da probamo da pobedimo, da osvojimo bodove, i to je jedino što mene interesuje. Ovo sve ostalo okolo, šta se priča, ko što i vi znate, ja čujem i milion stvari nekih, to je stvarno nešto na što niti mogu da utičem, niti želim time da se bavim, jer onda fokus će da mi ode na drugu stranu, a to nam u ovom trenutku ne treba ni meni ni ekipi. Tako da kažem, mi se nadamo svi da će da ovo sve do kraja se odigra u nekom sportskom i fair playu, što kažu da samo teren odlučuje, to nas jedino zanima. Ako bude tako, mislim da smo onda mi sigurno najbliži osvajanju prvog mesta, jer imamo i najbolji tim i najbolji igramo tokom sezone, samo moram da budem malo neskromen i da to kažem otvoreno, a to nisu samo moje reči, nego reči i svih ovih protivnika s kojima smo igrali. Tako da kažem, fokus je na ovim momcima, na zelenom terenu, na nečemu što se zove naša igra i ono što ćemo mi da pružimo. Dobro, očekivao sam takav odgovor u smislu da vi pripremate, sve uradite i trenirate. A šta, ako fudbal bude napadnut, kako ćete onda reagovati? Pa ne znam kako bi ja mogu da reagujem, ja ne mogu da napravim incident, neki mogu. Ne mislim incident, nego kako ćete podići igrače da ne trpe rane. Mislim, oni su momci su spremni na to? Dovoljno zreli i tako dalje. Pa da vam kažem pošteno, ja nisam se stvarno bavio sa tom vrstom psihologije, možda je moja greška što ih nisam spremio na te neke stvari. Možda bi trebalo, ali generalno mi svaku utakmicu insistiramo na nekom fair sportskom ponašanju, da ne dobijemo kartone na neku priču, da se ne bavimo, kažem, eto, suđenjem, ako na to aludirate, ili na nešto drugo, ali kažem, znači, možda bi trebalo i na tu stranu obratiti pažnju, normalno, kao i na sve što pripremamo i ovakve neke taktičke detalje. Možda bi trebalo spremiti igrače i na tu stranu. Sve ja to razumem. To kako razmišljate fudbalski, naravno, fudbaleri Popovca će igrati fudbal i to je njihova stvar i njima svaka čast. Vi ćete igrati fudbal i nastojati i jedni i drugi da naprave rezultat. Informacije koju sam dobio o tome ko će deliti pravdu pod navodnicama i još neke dodatne informacije o tome da se to već zna, da se odavno zna i tako dalje. Koliko to može vi živite od fudbala. Ovi vaši igrači skoro žive od fudbala. I sad zamislite da u jednom trenutku vam neko ne dozvoli da živite od fudbala na onaj način kako se spremate.
Pa znate kako, mi se znamo dugo i ja ovdje kad sam radio prvoj ligi Srbije, znate šta nam se desilo samo te godine, znači kako smo te godine prošli upravo zbog tih nekih stvari. Zato vam je pričam ovo da stvarno ja sam toliko potrošio tokom svih ovih godina ispravljajući krive Drine i pričajući tamo gdje treba da pričam o tim stvarima nekim, da stvarno kažem ne bi da se bavim time, jer uvijek na kraju kad se podvuče neka crta i kad se sve završi, neko kaže trener nije bio dobar ili tako dalje i on se smeni i on ode, to je to, da. A svi ostali ostaju. Tako da kažem, znači sve to ima nešto svoje, ima možda i neku pozadinu, možda, ali znate, kažem, treba da gledamo pozitivno stvari, da mislimo da će da bude sve kako treba, mi se nadamo da će bude sve kako treba, ja vas razumem i da dolaze milijuna informacija do vas i mnogo više nego vjerojatno i do mene, jer ja nisam niti na tim mrežama, niti me to interesuje, ali hoću da vam kažem da... Ovo su živi razgovor, ja tako kažem. Da, pa dobro, nego kažem, generalno, kažem, treba da se fokusiramo stvarno na nas i da damo neki naš maksimum i da probamo i da se izborimo ako treba i sa nekom nepravdom. Rekao sam da ćemo da razgovaramo. Ja nisam bitan kao čovjek, kao ljudsko biće, ali sam neko ko postavlja pitanja, ali sam neko ko direktno utiče na atmosferu, na raspoloženje. Nije ovo prvi put da Radnički pokušava da se na neprimeren način zaustavi. I onda se u meni kao čoveku, kao Piroćancu, rađa neki bunt, neka želja da ipak istina i pravda pobedi. Tako da nemojte ovo smatrati, ja ličnost zovem se tako i tako, već čovek koji je sav u ranama gledajući rane na terenu. No dobro, razumijem vas, sve je to jasno i sve ja to razumijem, ali kažem, ja sam u nekoj poziciji u kojoj moram da budem i racionalan i manje emotivan i Što je mnogo bolje od mene. Pa, mislim, tako da, eto, kažem, znači da se ne vraćamo previše, da ne ponavljam jedno te isto, ali bitno je da, eto, da momci dobro rade, da su shvatili poziciju u kojoj smo, što je jako bitno, znači opet smo mi ti koji sa nekim našom dobrom igrom i rezultatima koje bi trebali da ostvarimo našim kvalitetom, možemo da dođemo do mesta koje mislim da zaslužujemo. Tako da sve je, mislim, na nama i da se izdigne iznad svih stvari koje su i fudbalski i vanfudbalski. Da, jedina poruka odavde sa ovog travnatog terena je da se u nedelju igra fudbal. Da se igra čist fudbal, umiven, bez ikakvih primesa. Kako ste reagovali kada ste videli ko će suditi utakmicu? Pa da vam kažem pošteno, ja nisam znao, danas sam to saznao isto, tako da ne znam šta da reagujem, znači, kažem, bilo bi sve ovako degutantno da pričam nešto unapred i tako dalje, znači vidjet ćemo, neću da utičem na nešto, kažem vam, i da pričam nešto unapred. Ajde da vidimo kako će sve da se odvija. Meni je više bitno da se bavim i tim Popovcima i našom ekipom, da izanaliziramo dobro protivnika, da vidimo sve njihove mane i vrline, da čestitam pre svega mom kolegi na klupi Popovca na svim ovim dugogodišnjim rezultatima, jer oni su konstantno u vrhu. To je tim koji nas je pobedio ovdje ubedljivo, do duše. Koji zna da radi? Jeste, pobedili su nas, jeste bilo previsoko i u odnosu na dešavanje na terenu, ali jedan klub koji treba da bude onako reper i parametar svima kako treba da se radi. Znači oni igraju, ljudi ulažu neki svoj novac tamo, dugo godina drže trenera koji ima kontinuitet u radu, jedna ekipa koja je za svako poštovanje, čim toliko dugo traje, znači imaju neki kontinuitet što je jako bitno u fudbalu generalno. I sve pohvale što se njih tiče, a kažem, mislim da smo mi bolji i od njih i od svih ostalih, ali to stvarno što vi kažete treba se dokazati na terenu. Gospodine Nazarević, ja ću vam se izviniti što sam nametnuo jednu temu koja je bila kombinovana, nije bila čisto fudbalska, ali tako nalaže uslovi, tako nalaže i moja obaveza, s obzirom na to da se u nedelju, kažu mnogi, rešava prvenstvo u Popovcu, tako da... Pa vidjet ćemo da će da se rešava. Mislim, ima da se igra 4 kola do kraja. Znači, mislim, ako ćemo da pričamo o nekoj i regularnosti i svemu ostalom, znači, zašto bi se pričalo tako, ne razumem. Pa i može... Nekada Bog da bude regularno. Pa može vazi u naredna 3 kola, preostala da se desi nečiji poraz ili nečija pobjeda ili neki nerešen eventualno rezultat. Mislim, zašto bi to bilo, zašto bi bio kraj prvenstva. Kraj prvenstva, koliko ja znam, je 11. juna. Neka se sreća. Hvala.